Bože mili, evo ga opet, eto, taman ja piti je razasula, šta sad oće, šta je ovo? Da, da. Ulaz unutra. Ja došao kod tebe. Dobro. Šta je to? Hoću da samljenim kafu, ovo što sam dobio od Đule. Ja. Ja nemam mlina, ja znam da ti imaš. Šed tamo. Eno ti. Hvala. Pa sad ono kilo, neš ovdje bacio dan ostati. Pa dok povode da sameljem, pa ćemo zajedno i popit kapu. Ja evo kuvam neki čajčin u sebi čaj. Dobro, sjedi, ajde da ti nađem. Hvala. Da ti nađem lin. Bože, pa. Nisi danas išao rezat? Nisam. Bože, dragi. Ladno je. Pa znam, ladno je. Ali ne moraš ceo dan da... A gdje ti je posuda, u što ćeš stavljati, moram ti dati. Pa daćeš mi ti to. Evo. Sad ću ja to krenuti. Sjedi tu. Dobro. Moram ti dati neku pikslu. Pa daćeš da šamiljem. Šta si tako uranija? Pa da stignemo da našu toku dana voda šamelim. Cijel dan? Pa da. Pa ništa, ja ću tebe ostaviti ovdje, ja imam svoji poslova, pa ti vrti tu do zore. Pa dobro. Ha ja, moram ići na vodu, moram ići po mlijeko. Pa dobro onda. Tebi ne smeta, tu je topla. Sam ne stavi koje drvo. Tako u nas jedna nije imala drva. Prije, pa dođe izutra rano, pa se cijel dan sjedi i kad pođe, kaže, znaš šta, baš sam, kaže, ušparila drva, kaže, sad odo kući. Da i kod tebe nije taj slučaj. Ako je taj, ako je taj slučaj, evo ti drva, pa nosi tamo. Da nosi i kući, ne. Može ti pomoći, pa ja. Joj, Bože. Melji, vrti da ti nađem neku pikslu. Ta tvoja Jula i ko ti daje tu kavu. Otkud njoj tolika kava? A ima sinove, rade iz prvog braka, rade u Nemačku. Donosi sa svih strana. I onda donaša i svega. Zato si ti tamo otišao da naležeš? Pa da, da se udomaš. A da... Jel, onaj tvoj tebi šalje. Ja, da ne kažem šta mi šalje, poruke. Od toga se ne može živjeti. Ljubavni.